Dobro večer. Evo nas u lokal patriotskoj pričavnici. Povod za naš razgovor večeras je predstojeća premijera predstave Iskušenje po romanu Bog, đavo i ja, a moj gost večeras je pisac romana Dragan Marinković Francuz, naš Šapčanin koji dugo godina živi u Parizu. I ja bih voleo naš razgovor da počnemo, pošto je i tema lokalna patriotska priča, jel? Da nam ispričaš nešto o onim vremenima tvoje mladosti, prve mladosti u Šapcu, pre odlaska u Pariz. Pa, rođen sam maltene u gradskom parku, tu sam i odrastao do svoje 10. godine. Pa, bilo je to lepo, bilo je to srećna vremena. Kad sam stekao moje prve prijatelje s kojima sam dan danas, znači nismo prekinuli odnose i veze. Znači Šabac je, gde sam ja, tu je Šabac. Nisam nikad zaboravio da Šabac i nedostajem kad nisam u Šapcu, nedostajem. Koliko često dolaziš u Šabac? Pa 2-3 puta godišnje, otprilike 2 puta sam. Voleo bih češće da dolazim, ali teško, to se uklopi. I ajde sad, kad smo već počeli o tome da pričamo, kako izgleda otprilike taj tvoj susret sa tim prijateljima starim? Da se završava negde u kafani ili počinje u kafani? Pa nema tu nekog početka, nekog kraja. Mi smo u odnosu, u kontaktu, to jest konstantno. Nema nekog prekida. Kafana je normalno deo šabačke kulture, tako da sve se došla, sve počinje. Pa zato i pitam, s obzirom da su sad kafane drugčije nego u ono vreme što su bile, jesu li ti susreti onda drugčiji? Po kafićima su sada. Pa sad su po kafićima, više kafići, da što meni baš nešto se ne sviđaju ti kafići, baš posebno, više volim te stare srpske kafane što su bile nekada s onim čašafima. Kariranim stolnicima. Da. Prljavi, tako, sa rupama od cigare. Toga vidimo, nema, sve manje toga. Dobro, a sada ono isto što bih volio da čujem, tvoje neko zapažanje, kako se ovaj naš mali Pariz razvija od onog vremena. Da li ti osjećaš, da li si primetio da su postojali neki periodi napretka ili zastoja? Pa ja sam to gledam vrlo pozitivno. Ovaj sada Šabac koji danas je, gde se nalazimo, je se dosta razvio, i meni se to sviđa, i bio je period kad mi je falilo taj period nostalgije, oni delovi koji više ne postoje, ta moja kuća u parku, naprijed, ona više ne postoje, to je sasvim normalno, to moralo se rušiti, je bilo staro. Ali to je samo nostalgija, znači imate i tih starih zgrada koje više nema, za kojima žalim. Međutim, izradilo se novo, drugo, lepo, Šabac je danas lep. Tako da ja su... Nije nostalgija, nije kao što je bila. Ne možeš, gledaš više na nostalgiju, samo da gledaš unazad, teško je, tako da sam prestao da gledam unazad. Baš zbog toga, znači, dobro, šta je bilo, bilo, sad gledam unaprijed, šta bi možda da se uradi još od ovoga što je ostalo. Dobro, ja nisam baš shvatio dobro, to vreme kad si se bavio sportom, koje je to vreme bilo, koliko si godina imao? Pa, počeo sam sporta zvanjeno oko svoje 15. godine i bavio sam se aktivno do nekih 25 godina. Čekaj, ti si pre toga otišao u Pariz? Da, ja sam otišao u Pariz sa 10 godina i tamo sam počeo da se bavim konkretno tim borilačkim veštima. Judom, to mi je bio nekako neki kompromis između te filozofije u taoizmu, što se nazi, pošto sam klon tome i sportu, jer imao sam želju da budem i sportista i onda tako ta veština mi je nekako bila spoj između sporta i filozofije i meditacije, se bavim inače i jogom. Međutim, ja sam se to vrlo brzo razočarao, jer od toga ostao samo sport, znači, apsolutno ništa filozofski nema danas, bar da kod nas ovde, možda u Kini, u Japanu, ne znam pojma. A ovde kod nas ima para. Da, tako da, to je razočarenje bilo, ali dobro,
Imao sam znači, i uspeha sportskih, ali nisam imao ambicije, vratno mi ne dostaje ambicije. Dobro, a tvoje ideje uopšte o pisanju i ta potreba za pisanjem, jel misliš da je to zasluga, s obzirom o kojim se temama baviš, je li to baš zasluga tog sporta kojim ne, si se bavio? Ne, ja sam se bavio, znači, tom idejom, u stvari, filozofije, ona me navela na taj sport. Aha, obrnuto. Obrnuto je bilo. Inače, taj konkretno smisao života koji, za kojim tragam i dan danas je se vrlo, vrlo rano probudio u meni. Sve da sam bio dete, ne znam, mislim da sam imao 10-ak, 11 godina, kad se moj sličan razgovor sa ocem i sam mu postavio pitanje baš o tom smislu života. Zašto uopšte postoji ovo što postoji? Ja sam to teško izrazio sa mojih 10 godina. Pa malo smo razgovarali, moj pokojni otac nije baš nekih živaca da to saslušao, pa to se završilo jednim šamarom. Pa sam shvatio odmah smisla života, čuti da je dobio šamar. Dobro, za one koji nisu čitali još roman, tema koja se obrađuje u romanu je, moglo bi se reći, filozofska, jeli, ali tako lepo ona izložena da je vrlo zanimljivo to. Mislim, onaj ko uzme knjigu da je pročita, pročitat će je u jednom dahu. Nadam se da će tako biti i sa predstavom. Kaži mi sad, Dragane, tvoj odlazak u Pariz, prvi dan u Parizu, kako je to izgledalo? Užasno, teško. Teško, ja sam bio dete, znači, rekao sam malo prvi, ja sam bio srećan tu u parku, tad su bile još one bare močvare dole, to je bila šumice, bili su one voće, to je bio raj za dete. Ja sam se, znači, preko noći iz Šavca preselio u Pariz, to je bila džungla. U drugom smislu? U drugom smislu, da. Betonska džungla, bez drugova, bez prijatelja, novi jezik, ne poznaš, to je bilo, to je trebalo me dugo, dugo vremena mi je trebalo da se prilagodim i prihvatim Pariz. Bilo je bunta, revolta dosta zbog toga što su me otrgli od korenja. Verovatno da je jedan od uticaja bio i taj da nisam, da sam omrzao školu. Omrzao sam sve što je bilo u Francusku, u principu, tada, znači, ništa nisam voleo. A to tvoje pitanje o suštini uopšte života, je li postajalo sve jače ili se gubilo u nekim trenucima tamo? Ne, naprotiv, to je postalo sve jače, jer verovatno sad ja ne mogu da kažem to tako, ali kad si srećan i neko te otrgne te sreće, stavit se na stolicu gde nisi srećan, pitaš se zašto, čekaj, ja sam bio srećan, no je što ste mu odavde pomerili, ostavite me ovde. Tako da je to, znači, vjerojatno u meni budilo pitanje zašto, zašto ne sedim na toj stolici, već sedim na ovoj stolici gde sedim. A šta danas misliš o tome? Je li to bila sreća ili je bilo nešto drugo, taj odlazak u Pariz? Pa nije sreća, mislim da je to sve bila jedna, kako da kažem, jedna linija koja mola, nešto kroz šta sam sve morao da prođem, da doživim, da bi se izrodila ova knjiga. Da nisam imao život kakav sam imao, verovatno da nikad ne bih to napisao. Dobro, s obzirom na to šta si ovde uradio, sagradio u Šapcu, ti ne shvataš da je tvoj život završen u Parizu? Ne, ne, ja ću verovečno, pretpostavljam, dok sam živ, imati odnos taj jedna noga u Parizu, druga noga u Šapcu. Ne mogu ja danas da pokidam i da srušim mostove za sobom, niti ove ovde, niti one tamo. No, to će, i verovatno će to još više taj spoj se razvijati. Samim tim što se razvijaju te knjige, morat ću češće da odlazim tamo, češće se vraćam vamo. Tako, mislim da će to samo po sebi doći tako. Pre nego što konkretno pređemo na razgovor o romanu i o predstavi,
Volio bih samo za naše goste i za naše gledalce da kažeš nešto o svojoj porodici, baš zbog tog okruženja u kome pišeš. I... Pa, prvo ću kažem za moju najstariju ćerku, znači koju sam imao iz prvog braka, nažalost, završio se vrlo, vrlo brzo, tako da je ona istrpela i platila je sve kao i uvijek, znači deca, nedužna deca plaćaju greške roditelja. Ona mi je, da kažem, moj neuspjeh koji mi leži tu i vjerojatno će tako i ostati, teško da će tu moći da uradi bilo šta, pogotovo danas, to već ima 35 godina. Posle toga sam se upoznao sa drugom ženom, sa Jasminom i dobili smo još dvoje dece, ćerku i sina. Predivno, predivno deca. Ne mogu ništa, nema apsolutno ništa da im kažem. Moje pitanje se više odnosilo na to čime se bavi tvoja supruga, šta radi ona, šta radi pa čerka, ona šta je, radi sin? Jasmina je završila francusku literaturu na Sorboni. Radila je dosta kao prevodila se za televiziju francusku. Anastazija se bavi muzikom, ona je bilo talentovana, još uvijek talentovana, sa tri godine je izrazila želju da svira klavir. I tad je počela da svira i dan dan svira klavir, ima 25 godina. Ta muzika će kod nje biti cijelog života, završila je te muzičke škole, danas je dirigent. Nikola, on je završio kod 11. godina. Veliko nas kaže, srednja škola teško, ne mogu da oni imaju bak. On je hoće da bude pilot. Tako da nema problema. I tvoja želja za pisanjem nije nailazila na neki otpor u porodici? Nije. Baš smo podržavali, Nisu možda shvatala deca baš sve to što piše, ali nisam imao nikakvih otpornika. Ko je bio glavni recenzent? Možda žena, ali svi u kupu, svi. Jer obraćaš ti pažnju na njihove kritike i savete? Retko. Pamet, jel? Retko. Samo ovo. Dobro. Sad bi ono što mene lično interesuje, pretpostavljam i naše goste, je to kako je došlo do početka pisanja uopšte prve knjige, prvog romana, Bog, đavo i ja? Pa došlo preko poezije, ja sam počeo da pišem poeziju sa nekih svojih 15 godina, to je bilo dosta loše. I onda sam shvatio, jednom momentu sam shvatio da to što želim da iskažem neće moći kroz te pesmice, mora da bude nešto opširnije. Onda sam počeo pišem roman. I jednostavno sam pisao ono što osjećam, što bih želeo da nađem odgovore na pitanje koje nisam našao. Jednostavno sam uzimao papir i pisao sam tako. Pisao sam govorom s kojim govorim svaki dan, svakodnevno. Kao što da s tobom ovde, ima dosta psovki, nažalost. Međutim, kad sam pisao, ja sam posle ih prepravio, brisao. Pa sam stao, ja sam rekao, stanje. Ne pišem. Misliš da za francuske pojmove ima dosta psovki za naše? Pa ima kod nas, ima više kod nas. Pa srpski je takav, znači... Ne može bez psovki. Da, ne može. I onda, prvo sam brisao da bi to lepše zvučilo i onda... Što mi počekaj, stanje, ne govori niko tako. Napisat ću onako kako se govori svakodnevno. Neko mi je zamerio što za te psovke, neko nije. Dobro, mi smo se u našoj predstavi pobrinuli da ih ima malo više, da bi prilagodili to našem temperamentu. Za srpsko područje moram. Dobro, koliko je prošlo od prvog romana do drugog? Pa nema pojma, mislim nekih 5 godina, ne znam tačno ja, mislim da je 5 godina prošlo. Možda nije toliko, ne znam. Dobro, pa manje nego od romana do predstave. Mnogo manje. Sad, kako se došlo na ideju tu da se ta dramatizuje i da se ta predstava postavi u Parizu? Čija je to bila ideja i kako je to išlo? Pa to je bila nekim sticajem okolnosti, pošto ja tamo radim na gradilištu i onda smo imali neki stan koji smo
sređivali. Pa smo napravili neki belaj, tako da smo napravili štetu kod komšije dole ispod. Koji je došao i zakucao na vratu. I ti da bi izvukao pare, ti si odlučio da to postaviš na scenu i da zaradiš. Dobro, nije bilo pravno, to je bilo osiguranje da isplati to, nego sticam okolnosti je dole kad sam ušao u taj stan, on je bio prepun knjiga, sam ih pitao, pa čekaj, pridrži, da su ovo knjige, šta ste? Kaže, pa mi smo, kaže, jedna izdavačka kuća. Pa rekao, dobro, vi mi trebate, rekao. To ste vi. I tako sam upoznao mog izdavača u Parizu koji je objavio i mi smo to odmah vrlo brzo sa njim zajedno uradili napravili predstavu. A čekaj, čija ideja bila za predstavu? To je bilo za štampanje knjige? Da. Pa, moja je bila ideja. Ja sam se oko toga starao tamo i tražio sam i glumce i pozorište. To je trajalo to dosta, nije tako lako. Ovdje je mnogo išlo, mnogo brže. Pogotovo što su bili moji prvi koraci u tom svijetu. I kakva je reakcija, mislim, sigurno bila povoljna, čim je predstava postavljena i čim se igra? Reakcija je bila, mogu da kažem, ne samo povoljno, ja sam se oduševio, nisam mogu da verujem da će da... Nisi mogu da veruješ šta si napisao. Ja se i dan danas se pitam šta je to. Mislim, da li je to stvarno tako dobro, ne znam. I dan danas se pitam. Predstava, na primjer, kad se završila, ljudi, to ne samo na premijeri, nego na svim predstavama posle toga, su ljudi ostajali po sat vremena i više i razgovarali smo o romanu, razgovarali smo o predstavi, što mi je jako, jako zanadilo. Je li to bilo predviđeno? Ne, nije bilo predviđeno, nije bilo predviđeno ništa. Apsolutno ništa nije bilo predviđeno. Mislim, i glumci su tamo iznenađeni bili, tako da, to mi je više imponovalo nego sama predstava, što je bilo. Veće zadovoljstvo se imao u tim razgovorima nego u predstavi. Dobro. Ti i ja smo stalno bili u komunikaciji, stalno smo se dopisivali oko teksta za našu predstavu. Pa, ne bi ja sad o tome da govorim, ali čisto zbog gledalaca i ljudi koji su ovde, da li bi ti hteo da ispričaš otprilike kako je ta naša saradnja bila? Pa, naša saradnja se odvijala dosta glatko. Nismo imali nikakvih primedbi, nikakvih zakočki. Jednostavno ti si pročitao, pa si mi onda sugerisao da se nešto doradi, dopiše, ubaci, da se izmeni. Ja sam to ostavio totalnu slobodu, tako da ja se ne sjećam da sam ti uopšte bilo šta rekao da ne, ovo ne bi trebalo da bude. Ja mislim da nisam, ne znam, ne sjećam se da. Pa ne, ja, znaš, kad god sam pretpostavio da ćeš ti da se javiš i da kažeš ovo ne, ja ti se nisam javljao mjesec dana. E pa, dobro. Onda ti kad sam ja pomislio da si ti to zaboravio, ja te zatrpam nekim drugim stvarima i uglavnom je, kako ti kažeš, sve išlo glatko. Ne, naš odnos je bio odličan, sad na istoj frekvenciji smo bili, tako da nismo imali tih problema. Ovom temom koju ti obrađuješ možemo se baviti ovako do besvesti, jel? I ona pruža mogućnosti mašti da se razmaše onako do kraja, ali postoje neki momenti koji se dešavaju u životu koji nas iznenade, koji nas možda i uplaše, koji nas navedu na to da uopšte o životu i o svemu razmišljamo na neki drugi način. I ja bih voleo sada da ispričaš onu priču koju si danas meni ispričao, koju si obradio u ovom drugom svom romanu, Ko se krije iza života, o priči o svećniku. Pa to je istinita priča. To se dešavalo pre davno, još nisam ni upoznao moju ženu, znači koliko sam imao, 25 godina, koliko sam ne znam. Vraćao sam se iz kafane Srpska kruna, nekad je bilo više nema. Bila je zima, sneg. Pošto ja stanovim inače u Masarkoj, prolazio sam pored crkve, video sam da gore je svetlo u crkvi. To je bilo kasno, to je bilo oko ponoći, to je bilo. Što se čudio, što otkud svetlo u crkvi ovako kasno? Kako sam primicao bliže, vidim da je to povod, da je porta puno, da ima sveta. To je koji je Francuz budalo jedna, pa badnje veče. Zaboravio se za Božić, totalno se zaboravio za Božić. Svratio sam da ovedu, kad sam već tu rekao, svratio me u crkvu,
zapalim sveću i kupim jednu za ponesem kući i normalno da slamujem, onaj, što već ide kako su naše običaje. Pođem kući, žurio sam da bi se ne bi vatru gasio, ja sam imao onog spedereza, ko nekad, pa no i sada možda. Sam ga naložio na tovario da to radi što užas, ne ugasio vatru, da bi morao ponovo da ložim kad dođe. Dok sam išao kući, držao sam sveću ovako i badnjak ovako i držao, padao sneg. I razmišljao sam, ako treba će mi svećak, gde mi je svećak? A taj svećak koji smo imali, ja sam ga tražio na mjesec dana pred toga po celoj kući, nisam ga našao, nemam pojma gde mi je svećak. Ulazim u kuću, dolazim do šporeta koji je vreo i držim sveću na ruci, badnjak u drugoj. I pitao se šta da radim, treba da oslobodim ruke da bi mogao da vidim šta je sa vatrom. Ne sjećam se više da sam ja to rekao naglas ili sam to, te reči izgovorio u sebi, ali sam se pitao sam rekao, šta da radim sa ovom svećom. U tom momentu sad je nešto lupilo, teško, nešto jako iza mene. Ja sam se okrenuo, pogledao i na sred sobe stavio svećan koji ja nisam mogu da nađem. I ovo je istinita priča. Ovo nisam čuo od nekoga, niti sam pročitao, ovo je istinita priča koju sam ja doživio. Šta je, ne znam. Nikad nisam sve znao. Dobro, a imaš li ti ideju koji je to sljedeći svećnjak koji će da se pojavi u tvom životu? Koji je sljedeći? Svećnjak. Kog tražiš, a koji tek treba da se pojavi. S obzirom da ja verujem u reinkarnaciju, meni je dosadilo to umiranje, rađanje, Nadam se da ću sad pronaći taj svećnjak ili sveću koja će prekinuti taj lanac, da više ne mora da se vrati. Da odem, gde je, šta je to sad, teško se kaže, šta ima dalje, kako je. Ali... Čekaj, objasniti u tom slučaju onda, ko će da piše ovo, po čemu ćemo mi da radimo predstavu? Pa, ja sam ubeđen da imamo tu talenata mladih koji će nastaviti. Znači, veza se svaka kida s tobom kad odeš tamo. Ne znam, ne verujem da se kidaju, ne znam ja tačno sada kako se, šta se dešava nakon smrti. Verovatno da, što znam i koji veruju to, da ljudi postaju anđeli, pa da nastave da pomažu ovima koji su još uvijek u životu. Ne znam tačno što se dešava. Raspitaj se. Pa kad budem bio ću da ih pitam. To su priče koje se meni vrznuju po glavi, koje ja prenosim na papir. E ti hoćeš da kažeš da si ti u stvari ovu priču već čuo od nekog ili da je taj neko preko tebe preneo ovu priču? Opet se vraćam na onu ideju koju si ti izložio u romanu negde, da u stvari sve postoji oko nas. Samo ga treba prepoznati. Pa, to i Tesla je pričao o tom. I Tesla kaže da su njemu... Vi se nadirali da je on imao neku viziju, da je to sve već bilo urađeno, on je samo jednostavno to prenosio. Ja kad pišem, onda pa napišem par stranica, imam neku ideju u startu, to je jedna reč, neka rečenica, ništa strašna. Ja to zapišem da počinje da se razvija samo od sebe ovako. Ja pišem, uopšte ne pišem ja. Tek kad završim te par stranica, ja stanem da pročitam. I shvatim da to nije lošo, da nekada je dobro, ali ja nemam pojma. Nemam pojma odakle sam ja to napisao. Ne znam da mi veruješ, ali nemam pojma odakle sam napisao. Kada sam počeo da čitam ovaj roman, bio sam malo zatečen i iznenađen, jer ja sam pre nekih možda desetak godina napisao jednu dramu, jel? Pod radnim nekim naslovom Kabare. I mi smo to počeli da radimo ovde u pozorištu u jednom trenutku, međutim, pošto je to trebalo da bude ansambl predstava sa dosta zahtevnom i scenografijom, nije se imalo novca i mi smo to stopirali. Ali, ja sam u knjizi Bog, đavo i ja, u romanu Bog, đavo i ja, čitave segmente, ponegde maltene, cele rečenice prepoznao iz tog mog
komada. Onda sam se zapitao, čekaj, zar je moguće da je meni neko iz kompjutera to ukrao i prepisao? Ja nisam, jer to ne znam da radim. Jedva da znam da pišem na kompjutera, da izlačem, ne znam. Dragan je nekoliko puta u poslednjih nekoliko dana prilikom nekih intervjua i razgovora pomenuo da smo otprilike na istoj frekvenciji. I izgleda da, baš zbog toga što o nekim stvarima slično razmišljamo, nije nam ni bilo teško da se dogovorimo oko rada. I zato bih voleo sada da ispričaš i o toj sceni za koju sam te ja zamolio da je napišeš, koja inače ne postoji u romanu. Pa to nije baš lepo da ne moraš je opisivati. Ne, scenu da opišem. To je dosta intimno. Ali dobro, Ivan me zamolio da dopiše par stranica da bi se ta scena koju je on razradio odlično mogla da se stavi na daske. Pa sam zapisao, par stranica sam dopisao. Inspiracija je bila tu, znači ne bih mogao da uradim. A vjerojatno zbog te frekvencije, vjerojatno da je tako i bilo. Pa to sam imao već jedno koliko sad, 5-6 mjeseci kako sam ti ja to postao, kada je to završeno. I svaki put kad pročitam to što sam dopisao, ja plačem. Iako sam ja napisao, iako znam unapred šta se nalazi tu. Tako, ja sam dosta emotivna ličnost. Neka i plače. Imaš dušu, plače. Dobro. Ako ima neko da postavi neko pitanje... Imam da, samo jedno kratko pitanje. Je li još pišeš ćirilicom? Ne, odavno sam, nažalost, odavno, teško mi je. Čitam je, perfektno pišem, ali... Dobro. Teško. Nisi je zaboravio? Ne, nisam zaboravio. Morao bi da se vratim ponovo, ili želim da se vratim, pošto se ovo što je napisano sve na latinicom, što je objavljeno, to ću sad, a da li se, ne znam sad tačno, da li sledeće godine, kao da objavim ponovo, ali na ćirilici da se znam. Eto već. Kaži mi, Mon Martre i Pigal su izmenili, ja sam, mislim, skoro bio. Pa nema više, to je sad danas turistička atrakcija. Ljudi odlaze na Pigal, nadajući da će naći ono što su videli na filmovima i čitali u knjigama. Ne, to je samo za turističe, nema više ništa. Hvala ti puno. Dobro, malo prije si pomenuo izdavača u Parizu. On je bio izdavač za drugi roman, jel? Isti. Ne, drugi roman još nije objavljen na francusku. Znači, sam prekinuo sam, prevod sam počeo sam prevod i stigao sam do polovine otprilike kad sam dobio inspiraciju da pišem svoj treći roman, tako da sam zapostavio prevod, pisao sam treći roman koji je završen i on će biti objavljen da se do kraja godine, pa ćemo se onda vratiti na prevod drugog romana. Jel te izdavač požuruje ili... Ne, pa oni nema pojma. A, ne znam da to je. Ne, uopšte o tome ne pričam da bih bio slobodan, da ne bi bilo... Dobro, roman Bog đavo ja je preveden i na engleski. Da. On se prodaje inače na Amazonu, tako da ne znam tačno šta je, jedino samo vidim da mi pošalju obaveštenje, da mi kažu da je prodato tu. Zadnji put sam dobio obaveštenje da su neki pročitali u Japanu, što mi je jako drago. Eto, tako se to odvija. Dobro, sad još jedno pitanje, ovako, vezano za Šabac. Ti si meni prošli put kad smo se videli pričao o nekim svojim planovima, pa si me vodio kod sebe i kući. Pokazao si mi jedan prelep prostor. Pa imam jedan prostor koji bi mogao se iskoristiti tako za neku scenu manju. Ja bi, došao sam do ideje da bi tu mogla neka manja pozornica se staje nekada u neku, šta znači, da će to biti pozornica, kabare, šta će biti, nema pojma. Ta ideja mi je još uvek u glavi, mi se vrti,
samo treba da se dogovorim sa suprugom još oko toga, pošto ona želi da iskoristi taj prostor za nešto drugo. Da. Tako, vidjet ćemo. Znaš. Ali uglavnom tu, ideja je tu. Dobro. Dobro. Ovaj, sad, ja bih voleo da čujem nešto i o nekim razmišljanjima koje su se javila ovako o mogućoj saradnji našeg pozorišta, da, da. Scene Maska i pozorišta. Pa to se sad pojavilo ovde, ta ideja se pojavila ovde od kako sam ovih par dana u Šapcu. O tome ja nisam razmišljao, znači izrodila se ideja da dođe do saradnje između šabačkog, znači pozorišta i te francuske predstave u Parizu, da dođe do razne, da oni nekako dođu ovde da na svoju predstavu, mi da odemo za Pariz tamo. Pa ne znam, vidjet ćemo još, to je samo za sad samo ideja koja će moguće da se ostvari, ne znam. Moguće će se ostvariti, ali za sad je samo ideja, ali mislim da će biti nešto. Dobro, i ako sam još da te pitam, kakva su tvoja očekivanja od predstave, za romane znamo? Očekivanja? Pa da publika plače. Ko što plačem ja kad čitam. To bi bilo najdraže ako bi video da publika plače. Samo da ne bude da, ono, jel ima predstava srećan kraj? Kaže, ima, svi su bili srećni kad se završilo. Tužni happy end. Dobro. Mogu neko pitanje? Evo, naša direktorka. Zanimljivo mi je bilo, pretpostavljam da je nadimak Francuz, da. Nadimak šabački, koji ste u jednom trenutku dobili. Da. Ali mi je zanimljivo bilo, malo pre ste nešto pričali, kako pričate sami sa sobom pa kažete Francuz. Pa bih vas pitala za genezu tog nadimka i kako čovek, jedan takav nadimak koji zapravo jeli, predstavlja neko nacionalno opredeljenje i tako dalje, kako ga posvoji. Pa, a onda bih vas još pitala i za jezik. Živite u Francuskoj, uglavnom okruženi francuskim jezikom, pišete na srpskom. Što se tiče nadimka, Francuz, to su nametnuli drugo iz detinjstva. Tako da sam ja to prihvatio i sam sebe predstavljam tako više puta i čak je rekao, kaj da kažem Dragan, da kažem Francuz. I to ne primećujem. Što se tiče pisanja, pišem i na srpskom i na francuskom, zavisno od inspiracije. Nekad mi ideje dođu na francuskom, pa ih pišem na francuskom, kasnije ih prevedem na srpski. Ili obrnuto sa srpskog na francuski. Zavisno od inspiracije, ja nemam nikakvih problema sa francuskim. To imam tu prednost. To ima nešto zaista, ja sam čitala dramatizaciju romana, dakle tekst po kojem rade predstavu, i to ima zaista nešto od tradicije u najboljem smislu francuske filozofske drame. Da li može da se kaže da tu postoji neki... Pa ne znam, ne bih ja rekao što znam sad da je to filozofija francuska, Ona nije u idejama egzistencijalistička, ali jeste u smislu toga da to jeste komad koji pokušava da dokaže ili da se bavi jednom filozofskom tezom, ontološkom tezom. Pa ima, međutim, ja se dosta bavim jednom i tom njihovom filozofijom i pronalazim iste, apsolutno iste te ideje filozofske za koje kažemo francuska filozofija, nemačka filozofija. Ne vidim tu neke razlike. Tako da ne bih to nazvao francuskom filozofijom. Mada, šta znam, meni je tako pođe, kao što sam rekao, taj smisao života mi je bitan da nađem. Možda ću ja ga potražiti kroz jogu, potražiti nekako s knjige, ne znam, vidjet ćemo. Koje knjige posebno volite i rado čitate? Pa opet knjige koje su vezane za tu temu. Opet knjige koje su vezane za tu temu, to u principu nisu romane, nego su knjige. Mm-hmm. Knjiga je Shriao Aurobindo, na primjer, jedan od omiljenih pisaca i filozofa koje volim da čitam. Ba dobro, to su stvari ne čita, to su pasusi mali koji pročitate, pa se vratite par puta, dva, tri, pa sad čekate dan, dva, tri, pa se ponovo vratite. To su teška pitanja. Znači, omiljeni pisac mi dok sam bio mlađi, i dan danas, mada ga nisam čitao davno, to ti je Herman Hesse. Posle toga Carlos Castaneda, koji su dosta vezani
tako sam tako to odbijalo. I sve do sada? I dan danas. I dan danas. I dan danas. Pričali smo, skoro smo baš pričali o Kastanedi. Uh-huh. I ja sam pomenuo da poslednje što sam pročitao, to je u to vreme bilo i da. njegovo poslednje delo, do tada Orlov dar. Da. Ja sam tu rekao, Orlov dar mi je bio onako granica neka. Da. A ti si prokomentarisao, meni je to bilo... Da, da. Pa, teško je da se shvati u Orlovom daru o čemu on piše i šta on želi da kaže za sve one koji se ne bave ne bave joga, ima dosta joge skrivene unutra. Filozofije te egzistencijalne i ima metafizik, ima sve. Ja koji se bavim sam, ne kažem sad da sam baš otkrio neko tajno, ali sam shvatio, razumeo sam priču, da to kaže. Za trenutak samo da se vratimo na predstavu našu. Naravno, ona niti je bila želja naša da bežimo od romana, niti da bežimo od te teme, ali kad bi neko slušao ovako sa strane, mogao bi da pomisli, filozofija, mislim. Jeste to filozofija, ali mi smo je izložili na jedan scenski način koji može biti prihvatljiv i onima koji ne žele u to da se uopšte upuštaju. Kad smo pomenuli, sad mi to, otvorilo mi se ovo pitanje, kad smo pomenuli Kastanedu. Ko čita Kastanedu, može to da odmah odbaci, da čita kao glupost, ali ako ulazi u sve to bez nekih predrasuda, ako se malo otvori to, želi na neki način da prihvati u početku, bar da se potrudi, da razume, to jednostavno može da postane obrazac života, mislim, obrazac po kome čovjek može da reaguje u određenim trenucima i određenim prilikama, da prevaziđe neke teškoće i tako dalje i tako dalje. Slično je i bar ja tako razmišljam, i o ovom romanu i o našoj predstavi. Ako neko čuje, tu se radi o reinkarnaciji, ne znam, pa ono sve su to gluposti i tako dalje, mislim, ne mora da čita roman i ne mora da gleda predstavu, ali ne bi trebalo to da bude prepreka. Dovoljno je samo da prihvati i ako ništa drugo, da to postavi kao hipotetičko pitanje. Recimo, da je to tako, pa da vidimo šta će da bude. Isto tako, uopšte u tvom izlaganju, u tvom razmišljanju i tvom pisanju, ja jednostavno pozivam ljude da to imaju strpljenja da saslušaju početak, pa onda da vidimo gde će to otići. Ja sam ubeđen, bar da sad sam svi ovi koji su pročitali roman s kojima sam imao kontakta posle toga, imao tu sreću da porazgovaram, svi su mi rekli što si ti rekao, da su ga pročitali u jednom dahu, znači kad su ga uzeli u ruke nisu ga ispustili. Predstavu nisam video predstavu, ali znam da će biti tako. Ko pročita dve stranice, on pročita će sve. Jeste, ima dosta filozofije, ali nije to samo filozofija, ima to akcije. Umne akcije, ne govorim fizički, umne akcije, natera čoveka, onoga koji čita, da razmišlja o sebi. Ja ne znam, ne vidim ništa baš da je tako teško u romanu, da ne bi mogla se shvati. Dobro, kad smo sad već kod toga, ja bih hteo da pitam Milju, našu direktorku, da li ćemo moći, odnosno da li ćeš ti moći posle premijere, posle predstave, ovde na jednom štandu da izloži knjige i da publika to može da kupi i da bi se s to potpiše. I ako neko želi da porazgovara sa piscem
i tada, a i sada da postavim neko pitanje. Izvolite. Već smo pričali malo, da. Se znam. Ja sam, imao sam tu privilegiju, pošto smo kumovi sve, da vidim jedan deo njegovog proizvoda, a tvojeg proizvoda. Da. I ne sumljam, a vidjet ćeš i sam, kad dođe vreme, prvo uveče, ja sam već bio zadovoljan, a verovatno ćeš i ti i svi mi biti oduševljeni ovom prstom. Ne sumnjam. Sam htio da dodam, na primjer, ovdje u Šapcu ima ljudi koji su pročitali, da se ga vratim, pošto nema pitanja. Dobro. Koji su, posle nedelje dana kad su pročitali roman, došli do mene i kaže, znaš šta, ja zbog ovog tog romana već nedelje dana ne spavam. Iskreno ga kažem, bilo. Dobro, bilo je oni koji su gledali predstavu pa kažu, hvala ti, baš nam se lepo naspavao. Šalim se. Naravno, mi smo samo da objasnim ovu priču, mi smo imali priliku već da odigramo jednu predstavu kao predpremijeru. I znate kako, kad mi glumci počnemo da radimo neku predstavu, naravno nikad se unapred ne zna gde ćemo otići i kako će se to na kraju sve završiti. Ponekad se desi da to bude dobro, znaš, dobro, ne mora da znači. Ali očekujemo reakcije publike, komentare publike, komentare naših kolega. I pogotovo što se radi o ovom štivu ovakvom, ja mogu reći da smo bili, eto, toliko, da smo bili zadovoljni komentarima publike. Ne bih više da pričam o predstavi. O tom potom. Eto, hvala ti, Dragane. Hvala tebi što pozvao. Znači, vidimo se 1. novembra u 20 časova u Šabačkom pozorištu. Pisac će tu biti prisutan sa svojim romanima. I sa tremom. I sa tremom. Hvala, vidimo se.